Prvo, fakultet ti daje širinu i ono najvažnije što te fakultet nauči, to je način razmišljanja. Ja mislim da je formalno obrazovanje jako važno, ali kad zamisliš da si radio čip, na primer za Airbus A380, za display, i kad vidiš uživo nešto na čemu si radio, stvarno je sjajan osjećaj i nekako osjećaš svrhu svog rada. Kad kažeš svojoj deci da si radio na PlayStationu, to je za njih nešto, ti si njihov idol doživotni. Što ja mislim da treba generalno žena da se podrže, da mogu i sa porodicom da napreduju u karijeri, mislim da je to važno. Kada se sastavlja oglas za posao, ipak muškarci i žene malkice drugačije razmišljaju. Smatram da pomaganjem drugom ti u stvari mnogo učiš. To je kao da si ti naletao na problem i ti ga rešavao. Jako je važno, i to stojim iza toga, da kada podeliš sitne stvari koje radiš u toku dana, da većina tih stvari bude u skladu sa tvojim vrednostima. Ja mislim da je čovjek najsrećniji u životu kada nešto iskreno daje, to je s jedne strane, i s druge strane kada osjeća da uči i da napreduje. I to ja mislim da ne može da se poredi Da ni ima sa svrhu čim. nešto. Da ima svrhu, tako Da. je. Ja sam uvek više volala da budem verification, zato što sam uvek volala drugima da tražim bagove nego ljudi meni. U samom toolu mi već imamo Aktivno. machine learning već par godina. Ja bih bila srećna kada bi to bio postao standard, da sve firme, na primer, počnu da koriste tool i da smo stvarno takav uticaj napravili na industriju. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Glas inženjera. Hvala što ste s nama, hvala što nas pratite. Ako vam se sviđaju epizode, ako imate neke komentare, slobodno pišite. Budite uz nas i ono što je novo od ove epizode, možete i da podržite podcast ukoliko vam se sviđa na Patreonu i na PayPalu. Linkovi za to će biti ispod svake epizode. Moj današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, je Olivera Stojanović, diplomirani elektroinženjer i vice president u kompaniji Vitul. Olivera, dobrodošla i hvala ti puno na izdvojenom vremenu i na dobroj volji za ovo. Hvala na pozivu. I da krenemo, I što da kaže ovako, krenemo. lagano sa pričom. Ja volim da počnem ovako sa jednim pitanjem koje je meni lično zanimljivo, a to je zašto ETF i zašto si se opredelila za elektrotehniku? Joj, to je u mom životu bilo ovako spontano, s jedne strane, s druge strane, ja sam u porodici koja je inženjerska kao i tvoja. Moj otac je završio, doktorirao mašinski fakultet, sestra mašinski fakultet. Ja sam otišla malo u drugu stranu, elektrotehniku, ali nekako sam tako odgajana, valjda sam znala u startu da ću da budem inženjer. Završila sam matematičku gimnaziju i nekako mi smo kao generacija tako nastavili na fakultet. Od nas 120, 80 je upisalo elektrotehniku. Tokom srednje škole mi smo dosta radili programiranje i to je nešto što mi je bilo jako interesantno i nekako sam videla sebe u tom pravcu i upisala sam elektrotehniku i završila računarsku tehniku i informatiku smer. E sad, ono što je zanimljivo, o čemu smo ti i ja, da kažem, i pričali, i što sam rekao da mi je i zanimljivo da te pitam i ovako, a to je danas je, čini mi se, nekada se to, ajde da kažem, u naše vreme ranije, znalo nekako za to ko se bavi programiranjem i ko želi da se bavi programiranjem i deca koja to krenu ranije, nekako su bili usmereni najviše na elektrotehniku, odnosno najviše na ETF. Okej, uvek bilo je podeljenih mišljenja tu da li se tamo uči samo ono što je bitno ili se uči, ne znam, šire, da li treba ili ne treba, pričat ćemo malo i o tome. Ali danas je nekako, čini mi se, došlo do toga da li popularizacijom IT-a i time što ima mnogo više, da kažem, radnih mesta u IT-u i sve, da nije, mnogo je onih, čini mi se, koji počinju da rade i ranije i bez elektrotehnike i
možda se nekako uvuklo neko mišljenje da nije ni potrebno završiti fakultet. E sad, mene zanima tvoje mišljenje, mislim, ja ga lično znam, ali s obzirom da delimo isto mišljenje, ja bih volio da podeliš ti sa mnom tvoje mišljenje sada, evo, posle, godina i staža i svega, šta misliš sada o važnosti tog nekog, da kažemo tako, formalnog obrazovanja, čak i u IT sektoru? Ja mislim da je to jako važno. Prvo, fakultet ti daje širinu i ono najvažnije što te fakultet nauči, to je način razmišljanja. Ti tokom fakulteta imaš pristup različitim oblastima kojima posle možeš da se baviš. Evo, na primjer, ja kad sam upisala fakultet, ja sam nekako mislila da ću se bavim bazama podataka, to mi je bilo interesantno u srednjoj školi kad smo radili to i mislila sam, eto, da ću time da se bavim. I onda kad sam upisala fakultet, tokom godina sam učila različite stvari i kad sam došla na završnu godinu, imali smo predmet koji se zvao VLSI. I kad sam videla šta se tu radi, to je praktično projektovanje čipova, pisanje u programskim jezicima, meni je to bilo fascinantno. Znači, to je bio trenutak kad sam ja odlučila čime ću da se bavim, time i ničim drugim. Tako da nisam bila na fakultetu, da sam ostala na onom mom mišljenju pre fakulteta, ja bi radila nešto drugo. A ovo je posao koji me ispunjava, evo i nakon 18 godina i dalje uživam u svom poslu i praktično sam se našla. Isto što mi je dalo širinu, pogotovo za ovaj moj posao koji traži poznavanje s jedne strane elektronike, a s druge strane programiranja, to je kombinacija koju ne bi mogla kroz neki kurs sigurno da naučim. Tako da ja mislim da je formalno obrazovanje jako važno i da trebaju svi da završe fakultet i onda te krenu, da kažem, da se zaposle i krenu da rade. E sad, to je, ja apsolutno delim, da kažem, tvoje mišljenje i ok, ovo što si pomenula, kurseve i sve, to je dobra stvar kao neka nadogradnja, da kažem, sutra ili proširenje znanja i sve ostalo, ali neke, kad ta širina koja se dobija i znanja koja se stiču na fakultetu, bar na ovima za koje, što kaže, znam, je vrlo bitna i mislim da, kako bih rekao, manje ograničavajuća. Lako bi bilo ti možda i da si posle 7, 8, 10 godina shvatila da možda to više nije to, da te ne zanima, lako bi se preorijentisala u neki drugi deo, da kažem, koji si učila na fakultetu. E sad, pričat ćemo posle, da kažem, i o tome, angažovana si sad, da kažem, i na saradnji s fakultetima i na radu sa studentima i sve, ali ajde, doći ćemo do toga malo posle, pošto si pomenula čipove i, da kažem, projektovanje čipova i kodiranje i sve, zanima me, eto, u kom smeru je tekla tvoja karijera onda posle fakulteta. Da, evo, ako prvo, kako sam počela time da se bavim, prvo na fakultetu, rekla sam, imala sam taj predmet, meni se to jako dopalo i jedan kolega je tada selio se za Englesku, pravio žurku i sad pričala sam sa drugim kolegom, rekao, jao, što mi se sviđa predmet, kako bilo dobro da ovde postoji firma koja se time bavi, i onda je on rekao meni, e pa znaš da ima firma i sad imaju konkurs otvoren, ali da znaš, nisu baš na najboljem glasu, ali to je to baš što se tebi sviđa. Ja sam se prijavila za posao, moji roditelji su bili apsolutno protiv toga. Da, još nisi završila? Nisam završila fakultet, ostalo mi 6 ispita, i to ne baš laganih. I oni su bili striktno protiv toga da počnem da radim pre nego što završim fakultet. Mislili su da neću nikad onda da završim, da ću da odem skroz u drugom pravcu, ali mene to ništa nije interesovalo. Ja sam imala nekako svoju ideju, svoju viziju i u meni je postojala tolika želja da ja baš to radim, nisu bile u pitanju ni pare, ni ništa, nego samo prosto me zainteresovala ta oblast. Da niste da propustiš priliku, u stvari, pošto traže nekoga. Da. Tako je. I onda sam se prijavila, prošla sam intervju i vrlo brzo sam počela da radim. Mene to čak i dodatno motivisalo da završim taj fakultet što pre, jer ipak, pošto smo radili sa stranim klijentima, oni su isto zahtevali da imaš diplomu elektrotehničkog fakulteta, tako da još jedan razlog zašto treba da se završi fakultet.
I u roku od godinu dana ja sam i završila fakultet i nastavila da radim. Sad, kako je moja karijera išla, ja sam, znači, prvo sam počela da radim kao verification inženjer, prošla sam neku osnovnu obuku, onda sam odmah počela da radim za strane klijente, za klijente u Izraelu, u Francuskoj. Nakon toga, kako je moja karijera, da kažem, kako sam se stasavala kao inženjer, počela sam da držim i obuke u samoj firmi, onda sam počela da vodim projekte sa par inženjera, pa više do 20, naprimjer sad vodim baš tim od 20 inženjera. Onda u nekom trenutku sam odlučila u dogovoru sa tadašnjim direktorom da pređem u business development, što je podrazumevalo priču sa klijentima, potencijalnim klijentima na tehničkom nivou, znači da razumem šta njima treba, da radim neke vrste estimate, koliko to treba, koliko, koja veličina tima treba da bude uključena u to. Onda sam u tom trenutku upisala i još dodatni master kod Trugli Business škola, to je Executive Master of Business and Administration. Završila sam i to je trajalo oko 2 godine. E sad to, izvinite što te prekidam, zato što ne bih volio preko toga, baš samo pretrčimo, jer nije ovaj, znači prvo, kako bih rekao, nije baš ni tako često, čini mi se, a svakako je pohvalno da u trenutku kada si došla iz nekog rada kao, po znacima navoda kažem, običan inženjer, došla si sada do neke ove pozicije gde treba da vodiš tim i gde treba da razgovaraš sa, da kažem, klijentima oko posla i sve. Upisala si, ajde da kažem, kurs, školu, kako je već to... Pa to je master. Master. Dve godine. Da, traje 2 godine. Vrlo intenzivno... Otprilike jedno mesečno, 3 do 4 dana je, oni to zovu modul, i uči se praktično sve vezano za poslovanje neke firme, od salesa, marketinga, HR-a, či svi aspekti poslovanja neke firme. Užasno interesantno, pogotovo meni sa inženjerske strane, mi smo ipak naučeni, kao što sam rekao, kad završiš fakultet, ti si naučen na određeni način da razmišljaš. Ovde sam bila u okruženju gde ljudi nisu bili svi inženjeri, čak što više mi smo bili u manjini. Ljudi su bili iz različitih industrija, iz medicine, farmacije, bilo iz IT-a, građevine, iz svih mogućih oblasti. I svaki modul ima određenu grupu s kojom si radio, znači stalno su se menjale grupe i prosto si radio na zadacima sa ljudima koji ne razmišljaju kao ti. Vrlo interesantno, meni je to otvorilo moje razmišljanje, da kažem, širinu u razmišljanju. Ja sam verovatno njima malo pomogla da ih bolje organizujem, onako inženjerski. Tako da je to bilo meni jedno sjajno iskustvo, da sam dosta stvari naučila, stekla neka poznanstva iz drugih industrija, tako da sve u svemu mislim da mi je to dosta pomoglo u napredovanju u mojej karijeri. Dobro, zato sam i hteo da kažem, pominjali smo ovde, da kažem, sigurno u jednoj epizodi, možda i više, tu važnosti nekog ličnog usavršavanja, da kažem, i kasnije u karijeri, i koliko to donosi u stvari na neke i samo na ličnom nivou, što kaže, pa je opet bitno. A u svakom slučaju je dobra stvar što si se opredelila, da kažem, za to u trenutku kada nije bilo lako izdvojiti, da kažem, vreme, jer imala si već tada 3 dece. Tako da svakako veliko odricanje, da kažem, i ulaganje sebe. Dobro, posle toga si preuzela tu funkciju, da kažem. Ja sam paralelno, znači onog trenutka kad sam dobila tu poziciju business development menadžera, ja sam praktično tad upisala i paralelno sam i radila već na toj poziciji. Nakon toga, nakon par godina, ja sam i promenila firmu, gde sam prešla kompaniju VTool. E sad tu radim opet stvari koje su malo drugačije od onoga što sam radila. I dalje ja imam neki tim koji delimično vodim, odnosno sa
s manjenim vremenom, ali imam 20 inženjera, na primjer, koji rade na razvoju 5G čipa, ali većinu svog vremena sam u stvari posvećena proizvodu Kogita, koji pomaže pri verifikaciji. Znači, to je praktično softver koji možemo da koristimo da nam pomogne pri samoj verifikaciji čipova. Ono što je meni tu sad najinteresantnije, zato što je to kombinacija svega što sam do tada radila inženjerski sa ovim, da kažem, biznis delom. Zato što ovde sam zadužena da definišemo fičere, šta će taj tool da radi, šta je to meni kao inženjeru interesantno i šta može da mi pomogne u svom radu. S druge strane, radim sa softverskim timom, što na primjer pre nikad nisam radila. Softverski tim u smislu razvoja nekog tula, softvera, to sad su druge skroz tehnologije od onog što sam ja do tada radila. Interesantno je isto kako oni razmišljaju, kako mi razmišljamo. Ja sam sad sa strane usera, ajde da kažem, korisnika tog tula, a oni prave tool za neko kao što sam ja, verification inženjer. Isto tu, da kažem, sa biznis strane radimo na strategiji, kako ćemo da pozicioniramo naš proizvod na tržištu, kako ćemo da pregovaramo sa klijentima, marketing strana, znači sve moguće vezano za biznis, plus moje iskustvo kompletno verifikacije, tako da je to meni idealna prilika i to u Srbiji da radim na tako nečem, da. To je stvarno fenomenalno, bar ja tako vidim. Pa dobro, to je, da, i to što smo pričali, sad ono što je meni bilo zanimljivo, jeste upravo to kako si rekla da je zatvoren taj neki proces gde vi pravite, da kažem, tool tako, za krajnjeg potrošača, a pišete softver, odnosno pišete, mislim, firma se bavi time, da kažem, da zatvori ceo proces u proizvodnji čipa na kraju, tako, krajnji produkt. To ne bih rekla proizvodnje, zašto proizvodnja dođe kasnije. Znači, jasne. Mi smo više u toj fazi projektovanja i nama je cilj to. Da pre nego što ode u proizvodnju, da mi budemo sigurni da taj ASIC, mi to zovemo, i nema FPGA, znači nema bugova. Ako ode, da kažem, čip u proizvodnju, a ima bug, to su užasni problemi, u smislu finansijski najveći, a drugo, mora da se, znači, pomeri slot u fabrici. Aha. Ako se pomeri slot u fabrici, nešto što košta, a to su milioni u pitanju, možete da zakasnite na tržište. Ako zakasnite na tržište, možete i da ugasite firmu u nekim situacijama. Zamislite da mobilni telefon koji je trebao da izađe, ne znam, za mesec dana, odložite za pola godine, znači vaši kompetitori će sigurno da zauzmu to tržište. Tako da je u nekim industrijama jako važno baš trenutak kada treba da se izađe na tržište. Da, e sad, šta je recimo, pomenuo si 5G čip, ali šta je tu, da kažem, uopšte u ono i čime se ti baviš, čime se firma uopšte bavi, ajde, ne moram kažem sve, ali nešto onako najzanimljivije ili tebi najinteresantnije ili... Ja generalno, u mojoj karijeri sam radila na čipovima za raznorazne markete, radila sam, meni je možda najinteresantniji, iako možda kao projekat nije možda bio toliko interesantan, ali kad zamisliš da si radio čip, na primjer za Airbus A380, za display, i kad vidiš uživo nešto na čemu si radio, stvarno je sjajan osjećaj i nekako osjećaš svrhu svog rada. Autoindustrija, mobilni telefoni, 5G, PlayStation, to sam ti pomenula, to je vrlo interesantno, na primjer, kad kažeš svojoj deci da si radio na PlayStationu, to je za njih nešto, ti si njihov idol, doživotni. Tako da sama industrija kojom se mi bavimo je užasno interesantna i ono što je još interesantnije, ti radiš na nečemu što će izaći tek za 2-3 godine. Znači, mi sad u ovoj fazi radimo na stvarima koji će biti tek za koju godinu na tržištu i to je stvarno super.
Naša firma radi na različitim projektima, jedan od njih je ovaj 5G čip koji će da ide u smart uređaje, IoT, znači IoT segment. Radimo nekoliko projekata za AI čipove, za crypto mining, servere, sad ne mogu da setim, ima tu o, još različiti, ali poenta je da naše znanje je primenjivo na svakom marketu. A sad, hvala Bogu, čipova ima svugde, tako da je naše znanje stvarno može da se iskoristi i naši inženjeri generalno u svetu su vrlo cenjeni. Da, e sad, to je, kad kažeš naši inženjeri, misliš, pretpostavljam, na uopšte inženjere iz Srbije. Jeste, E sad, koliko kod vas u firmi većinom su, jel tako, elektroinženjeri? Svi su elektroinženjeri trenutno, ja mislim, da. Koliko imali smo, jednog ili dvojicu sa PMF-a, ali svi su uglavnom ovako. Generalno firma ima 150 inženjera, u Srbiji nas ima 100, ostalo je Poljska, Grčka, čak u Indiji sad imamo, 20-ak ima u Indiji. Ono što je za nas, možda što je interesantno da se kaže, da imamo kancelarije oko svih fakulteta. Elektrotehničkih, da. Znači imamo u Beogradu, Novom Sadu, Čačku i Nišu. Da. Tako da, dobro, tu smo oko fakulteta. To je i zanimljivo, prvo što, prva dobra stvar je što je Srbija u pitanju i što inženjeri dobijaju priliku da rade na tako nečemu što si nabrojala, da kažem, malo pre, što su velike i bitne stvari i što verujem da neko kada razmišlja o upisivanju fakulteta, kada ima negde razmišljanje da ima šansu da se bavi tako nečim u Srbiji, je mnogo bitna stvar, po mom mišljenju. Na svu sreću sada ima, da kažem, nekoliko, ajde bar, kompanija koje pružaju tu mogućnost, ne samo za elektrotehniku, nego mislim generalno inženjerima koji pružaju mogućnost da se bave nečim zanimljivim i bitnim, ajde tako da kažem, i u Srbiji. A onda druga stvar i što nije centralizovano sve u Beograd. Jeste. Koliko god da smo i ti i ja ovde iz Beograda i u Beogradu, ali je činjenica da ne moraju svi da dođu u Beograd da bi Jeste. Evo ja ću da prokomentarišem jednu i drugu stvar. Znači, ja sam pre 18 godina počela da radim, tad je bila jedna firma koja se time bavila. Do pre par godina, ajde da kažem, do pre korone je bilo možda 5, sad ih ima skoro 15, između 13 i 15, nisam sad tačno sigurna. Neke su domaće, neke su strane kompanije, konkretno Vituli je izraelska kompanija, ali ima još par izraelskih, valjda smo se pokazali godinama. Inače, Izrael je poznat po baš ovoj oblasti, ima mnogo, mnogo firmi i veliki broj startupa, inače u ovoj industriji, stvarno jedno neverovatno tržište i nama su konkretno većina naših klijenata iz Izraela. Aha. Da. E sad što se tiče centralizovano i to... Dobro, ali izvini, firma jeste izraelska, ali 95% firme je u Srbiji, mislim. Jeste. Dobro, 95. Dobro, ovo sad si rekla, sad se širo dalje, ovo 150, 100, ali... Pa u Izraelu ima samo par ljudi. I to ostalo po Evropi što se širilo se iz Srbije, jest, u stvari. Jeste, pa to. Tako da, izraelska firma, zato što je tamo osnovana i zato što je vlasnik Izraelac. I zašto je vlasnik Izraelac, tako je, tako je. E sad, apropo ovoga što si pomenuo fakultete i da se firma širi ne samo u Beogradu, to ja vidim da je trend generalno i sa drugim firmama. Možda malo zaostaje Čačak po tome, po otvaranju, ali ima i par drugih firmi koje su isto otvorile, u Novom Sadu pogotovo ima dosta firmi, Niš postaje sve interesantniji, Čačak tu malo, da kažem, zaostaje u ovoj oblasti, mada, na primjer, klasične softverske firme isto imaju tu dosta. Ono što se meni sviđa, što generalno svi fakulteti su otvoreni za saradnju, možemo da pričamo poslije o eventu, ako hoćeš, koji smo organizovali, pošto je to jedna divna stvar.
meni... Možeš slobodno i da se nadovežeš, mislim, nije, ja sam svakako evo. Planirao da pričam i o tome, da. Mogu da se nadovežem, zato što si pomenuo kako mladi ljudi ne znaju da mogu ovde da se bave tako interesantnim poslom. Ono što je meni cilj lični je da studentima podignem svest o ovoj industriji i to je svakako se poklapa sa ciljem naše kompanije i mi radimo na tome vrlo intenzivno kroz različite oblike saradnje sa različitim fakultetima. Naprimjer, na fakultetu u Nišu mi predajemo predmet koji se zove verifikacija već par godina. Mm-hmm. Ne samo što predajemo, nego naš direktor na engleskom predaje studentima i mislim da to isto njima jako znači kada vidi da neki stranac njima predaje o verifikaciji, da može da im prenese, da kažem, sve to. S druge strane, naši zaposleni u Nišu, oni pomožu oko laboratorijskih vežbi. Mm-hmm. Naprimjer, sad se taj predmet spušta niže, znači na osnovne studije i profesorka Miona, koja je jedna fenomenalna žena, koja je dole i šef katedre za elektroniku, stvarno gura celu tu priču i sad se ta knjiga završava, ako nije već predato, ja sam bila čak i uključena u sam sadržaj te knjige, pomagala sam oko toga. E sad, što se tiče tog eventa što sam htela da ispričam, postoji jedna svetska organizacija koja se zove Global Semiconductor Alliance. To je najveća svetska organizacija, da su sve svetske firme koje nešto znače, daj da kažem, u ovoj industriji, su članice te organizacije. Tu su Intel, AMD, ja mislim da samo nije Apple od firmi koje znaš u životu. Između ostalo i naša firma je članica toga. Sad, oni imaju jedan sektor, jedan deo delovanja, kako da kažem, koji se bavi, u stvari, zove se VLI, što je Women's Leadership Initiative, gde oni u stvari pokušavaju isto da proguraju što više devojaka i žena na različitim nivoima. Prvo da ih ima što više u industriji, pošto su procenti poražavajući. Sve u smislu u stvari da se proširi radna snaga za ovu industriju, pošto je generalno manjak radne snage. Mi se borimo praktično sa softverskim firmama da imamo, da uvedemo, da kažem, što više ljudi u ovu industriju, jer je ovo s jedne strane mnogo interesantnija industrija, a s druge strane oni možda i ne znaju. No. To je jedan, daj da kažem, nivo. Kod nas u Srbiji inače nije taj slučaj. Kod nas koliko toliko ima red veličine 30% žena, što je sjajan procenat, na primjer, u odnosu na Ameriku, gde ima možda do 5%, ja mislim, maksimum da ima. E, vidiš sad, izvinim što te prekidam. To je, recimo, stvar o kojoj ja, eto, nemam predstavu. I kad se priča, a priča se dosta sad, da kažem, u zadnje vreme, o tome, u, ne znam, uključivanju žena, pravima, ne znam, i uopšte inženjeri, ne znam, na pozicijama visokim i tako, ja nešto nemam ovde uopšte takav osjećaj i okružen sam ženama koje su, da kažem, i lideri i šefovi i koji rade u nekim industrijama inženjerskim, ovakvim, onakvim, i onda stvarno nemam takav osjećaj. E sad, možda je to upravo zbog toga što ti kažeš da kod nas, ja čak kad sam vraćao film malo i iz posete kod tebe kad sam dolazio u firmu, onako kad uđeš i na prvu skeniraš pogledom, nemaš nešto osjećaj da je muška firma, baš da. Naprotiv. E sad, okej, okay, da li je to procenat 20, 30, 50% nema veze, ali ne stiče se taj utisak. E sad, verovatno zbog toga onda je i ovako, ta važnost nije kod nas, ali... Kod nas nije to toliko izraženo stvarno i njima je čak i vrlo interesantno zašto kod nas ima viši procenat nego tamo. Ja baš dosta razmišljam o tome. Uključena sam već par godina u tu organizaciju koja je deo GSA-a i mi raspravljamo jednomesečno o različitim stvarima. Znači, ima to da ima što više devojaka u industriji, pa onda da žene
da kažem, da ih podržimo, da napreduju kroz mentorstvo i tako dalje. Ono što sam ja zaključila, a da kažem, to je moj lični zaključak, zašto kod nas ima, na primjer, više žena nego kod njih, to je, na primjer, koliko god smešno zvučalo, ali socijalni sistem ovde u smislu da su vrtići vrlo prihvatljivi u smislu cene. Većina žena, na primjer, tamo kada završi fakultet, zaposli se, kada dobiju drugo dete, oni praktično prestaju da rade. Ne kažem svi, ali mislim da je to jedan od razloga, prosto su im preskupi vrtići, da plaćaju za dvoje dece, otprilike im dođe ko što bi imali platu. I nekako se više odlučuju da ostanu kod kuće, da ta karijera možda nije toliko važna, a opet s druge strane, kod njih sa jednom platom ti možeš da živiš. Kod nas ipak u prosečnom nekom delu dvoje moraju da rade da bi izdržavali porodicu. Tako da mislim da to ima više faktora. Sad, ono što ja mislim da treba generalno žene da se podrže, da mogu i sa porodicom da napreduju karijeri, mislim da je to važno. I neke interesantne stvari koje sam naučila, ajde da kažem, kroz te neke njihove ne radionice, nego kroz priču, neke statistike koje su oni radili, a vrlo su interesantni. Naprimjer, jedna od stavki, kada se sastavlja oglas za posao, ipak muškarci i žene malkice drugačije razmišljaju. Aha. Meni je to bilo, naprimjer, vrlo interesantno. Kada se sastavlja oglas za posao, ako piše... kandidat treba da zadovoljava sledeće, pa sad 10 stavki, u većini slučajeva žena će da pošalje CV samo koliko zadovoljava sve. Aha. A muškarac neće. I sad oni sugerišu da treba da se promeni samo način oglasa u smislu reči koje koristiš. Bilo bi poželjno da kandidat zadovoljava neke od sledećih. Naprimjer, to je sitnica, a na taj način prosto stimulišeš žene možda više da se prijave. Da. Tako da ima tih nekih interesantnih stvari koje sam, na primjer, čula. Ja lično nisam imala problem da ne napredujem zato što sam žena. Ja mislim da to generalno nije najveći problem možda zašto nema toliko žena u industriji. Da su više neki drugi razlozi nego što neko namerno neće da promoviše žene i tako dalje. Dobro, mislim, sad to je, ima i toga što ti si ipak u ajde da kažem, privatnom sektoru, gde uložila si mnogo, žrtvovala si mnogo, ne samo ti, nego i porodica, tvoja svakako. Porodica, i to smo pričali, treba zaista i velika volja i želja i žrtva, da tako kažem, da ti sa troje dece i završiš i dodatni master i da se posvetiš poslu, što je na kraju dobro i lepo, mislim, posebno kad se baviš poslom koji te ispunjava, što kažeš. E sad, ovo mi ima logike, da ovo što si rekla, zanimljivo mi je i skroz mi ima logike. Ja polazim ajde sa svoje strane, apsolutno kada sam se javljao na oglase nisam insistirao na tome da zadovoljavam sve, zapravo često je bilo kao ako zadovoljavam ono iz naslova oglasa, ja ću da pošaljem pa oni ne mora pa da zovu. Pa šta bude, da. Dakle, tako da to, da, ima logike. A ovo sam isto hteo se nadovežem za ovaj deo oko vrtića i ovoga što si pričala. Sa Jelenom Ninić kad sam pričao ovde, ona je u Velikoj Britaniji, tamo je profesor već nekoliko godina, ona mi je rekla, pri tom, to smo pričali čak posle, mislim da nije u samoj epizodi, da kažem, bilo, vezano za vrtiće tamo. I pričali smo mi onako, pošto mi još znamo iz fakulteta i sve, pričali smo onako lično, i sad ona kaže, dece, ja kažem, imam dvoje, blisko su godinama, godinu i dve godine, kaže, ovde bi, kaže, tvoja situacija bila finansijski teško izdržljiva. Jer, kaže, dvoje dece koji su oboje u vrtiću, to je, kaže, ovde stvarno katastrofa. Jer je cena vrtića nenormalna. Jest. I ona, kaže, njena prijateljica ili koleginica, ne znam šta je rekla, u Velikoj Britaniji koja živi, je napustila posao upravo, kako si rekla, zato što je finansijski joj se više isplati da ne ide na posao, da bude kući s decom, jer ona od svoje plate ne može da plati vrtić. Kamoli da zaradi nešto, nego ne može da plati vrtić uopšte od svoje plate.
Tako da možda ima i ja to, kažem, to je moj lični zaključak, mislim zaključak, ne zaključak, nego moje mišljenje da postoji mnogo faktora, ali ja volim, da kažem, inženjerski, ono, da razumem šta se dešava i zašto. Mene to me baš interesuje. Ovaj. I onda kad razumeš u stvari šta je glavni problem, onda možeš da nađeš glavne metode kako nešto da popraviš. Da. Ima smisla. Da. Ja bi da se vratim onda, ajde, otišli smo od eventa, krenuli smo odatle. Event. E sad, krenule, da, zato sam pomenula tu organizaciju. Na jednom sastanak oni su pomenuli kako su počeli, odnosno počinju tada, neke evente na fakultetima, kao što su UCLA, Berkeley, MIT, znači najmoćniji fakulteti u Americi. Njihovi eventi su izgledali tako što neka uspešna žena dođe i sa 30 žena otprilike, studentkinja, priča, da kažem, svoju priču o njenoj karijeri, kako ona došla u tu industriju i tako dalje. Sad, meni je to delovalo vrlo interesantno i ja sam rekla, a jel bi mogli mi nešto slično da organizujemo u Srbiji? I oni su rekli, pa nismo do sad nikad organizovali van Amerike, kao ajde da pričamo. I to je tako krenulo, da kažem, od moje proste rečenice, jel bi mogli mi ovo u Srbiji da organizujemo? I kao što rekao, to je bilo samo za žene, vrlo ograničen broj, da bi to kasnije, naravno opet mojim nekim idejama, došlo do toga, prvo, naravno da je bilo za sve studente, ali da bi neku formu ispoštovali, stavili smo da panelistkinje budu u nas pet devojaka, žena, koje su iz ove industrije, koje su postigle nešto, koje imaju dugu karijeru, da pričaju o tome studentima, to je s jedne strane, a s druge strane dovela sam stvarno iz celog sveta predavače, dovela sam iz Cadence-a, to je firma koja proizvodi, da kažem, taj softver za ovu industriju, i to sam dovela čoveka koji je zadužen za sve fakultete u Evropi. Znači, najbitniji čovjek, da kažem, za saradnju sa fakultetima. Zatim sam dovela iz firme IMEC, to je najveći research institut u Evropi u ovoj oblasti, koji mi je objasnio onda ceo proces i donao im je taj wafer kako stvari izgledaju kad se proizvedu čipovi. Oni idu na ovako jedan wafer, pa se to onda secka, pa dođu ti mali čipovi, i on je objasnio ceo proces, znači od projektovanja do proizvodnje, sve. Dovela sam našeg čoveka iz Mete, koji radi, na primjer, na razvoju čipa za AI, pa i mi onda on tu puštao video za ove metaverse, za one naočare nove, koje su inače izašle malo pre toga. Tako da su bukvalno imali da vide najnovije stvari trenutno u svetu. Ono što je interesantno, uradili smo to u Nišu, apropo toga da smo pomerili iz Beograda. Samim tim što imam mnogo dobru saradnju sa Mionom, ja sam došla kod nje i rekla sam: Miona, hoćeš da organizujemo event? Ona je rekla: hoću. Znači, kako je čula, rekla je momentalno da, i podržala je celu priču. Fakultet nam izašao u susret, dao je ceo amfiteatar. Imali smo 300 studenata, ali ono što je najinteresantnije, nisu bili samo iz Niša. Organizovali smo prevoz iz Čačka, iz Beograda, iz Novog Sada, i to je bila, ja mislim, jedinstvena prilika da su studenti na istom mestu zajedno sa svih fakulteta. Ono što je meni bilo prelepo je što su svi profesori mnogo lepo odreagovali kada sam došla, kad sam rekla kakav se event organizuje. Svi su hteli da sarađuju i stvarno su pričali studentima koliko je to važno, i samim tim to je mnogo pomoglo da studentima se stvarno digne svest o ovoj industriji i šta se sve tu dešava u Srbiji, šta mogu da rade. To je s jedne strane da su se fakulteti svi uključili i podržali, a s druge strane ekosistem u Srbiji i firme, mislim, inače, da kažem, kompetitori, u ovoj celoj situaciji svi su
pošto sam ja išla i pričala sa par firmi, su svi želeli da učestvuju u tome i da smo mi zajedno oko istog cilja se dogovorili, sklopili, zajedno delovali, tako da je bio prelep event. Studenti su bili zadovoljni, da, i došla je naravno, to nisam isto pomenula, event je otvorila CEO GSA, znači cele te svetske organizacije, i meni je fascinantno kad pomislim samo da je ona bila tu, bila i kod nas u firmi, da smo se slikali s njom, pričali s njom, a onda, ne znam, vidim na LinkedInu, ona objavljuje slike sa CEO Nvidia, CEO TSMC-a, to je znači najveća firma koja pravi čipove na svetu, 90% svih čipova pravi ta firma, aha, baš proizvodnju. Znači, najuticajniji ljudi u ovoj industriji, ona sa njima komunicira i bila je ovde. Da. I prvi event u celoj Evropi u stvari bio u Srbiji. Tako da baš je bilo divno i baš su svi puni utisaka. I ono što je isto važno, šta smo uradili sa celom tom kampanjom, je da smo isto predstavili Srbiju u svetu, da budu svesni da ovde postoje firme, da je ovo odlično tržište, da su naši inženjeri sjajni, da radimo edukaciji studenata, tako da generalno baš sam zadovoljna i oni su jako zadovoljni celim eventom. Pa dobro, to je super, jel ima sad nekih, da kažem, naznaka da će se to kroz neku godinu organizovati ponovo ili... Pričamo sada o tome. Inače, postoji snimak celog eventa. Mogu studenti, mislim i studenti ili kogod je zainteresovan, mogu da pogledaju. Ima ceo snimak svih predavača i mislim da je baš interesantno da pogledaju. To je isto na YouTube-u fakulteta u Nišu postavljeno. Trenutno snima sa GSA-om pričamo o tome da... Daćeš mi link, pa ćemo staviti link i pod video. Može. To bi bilo baš sjajno. Oni su, kako se zove... sad mi pobegla misao. Za priču, za organizaciju u narednim godinama. Da. Sad trenutno razgovaramo o sledećim koracima. Neka ideja je bila da naredne 3 godine... odradimo još 3 eventa, ali da menjamo lokaciju. Znači, sad smo radili u Nišu, ove godine, pošto prošle godine bila je u Nišu, ove godine smo razmišljali o Novom Sadu ili Beogradu, pa kako koji poredu i na kraju u Čačku. To je neka bila ideja, još čekamo njihov budget approval, pošto ovi eventi se inače organizuju tako što ta organizacija plaća, a daju sponzori pare, a sponzori su, na primjer, AMD, jedan od glavnih sponzora za te evente. I druga stavka koju u međuvremenu ćemo da uradimo, to je kao neki follow-up tog eventa, gde će u stvari biti online event, gde ćemo da pričamo studentima s jedne strane o nekim soft skillovima, kako da pišu CV, kako te neke stvari da rade, ali opet to će biti njihovi predavači, a s druge strane u drugom delu da uključimo profesore sa svih fakulteta, da pričaju koji su to predmeti najinteresantniji za njih, da se što bolje usmere i pripreme za ovu industriju. Tako da radimo na tome, biće nastavak. Dobro, to je super. I ja sam htela da te pitam, pošto smo pričali, evo, i u Srbiji može da se radi i sve, koji je razlog, po tvom, da kažem, nekom ličnom mišljenju, koji je razlog neko da sutra se... Odnosno, ajde ovako prvo. Da li postoji sad neka mogućnost ili priča za možda u narednom periodu ili ne znam, za neku saradnju između fakulteta za studenti, da li još ima potrebe po tvom mišljenju da naši studenti odavde konkretno sa elektrotehnike, konkretno sa koji se bave elektronikom najviše, da idu negde u inostranstvo možda na neko usavršavanje, ne, nego smataš da su naši fakulteti dovoljno dobri? Naši fakulteti su dobre osnove daju.
Ja sam, eto, igrom slučaja sad, kad sam organizovala ovaj event, dosta sam pričala, išla sam na svaki fakultet bar 2-3 puta i pričali smo generalno i šta se radi. Sad, opet, kako koji fakultet, ali oni se trude da prate industriju. I predmeti, osnove koje možeš da dobiješ kod nas na fakultetu su odlični. S druge strane, kada završe fakultet, na primjer konkretno kod nas kad dođu u firmu, ali mislim da je u većini firmi isti slučaj, oni dobiju obuku, znači plaćena obuka, no, od prvog, bar kod nas, sad opet zavisi i različiti modeli, ali kad počnu da rade, oni su odmah u radnom odnosu, znači primaju platu, iako su prvih par mjeseci na obuci, postoji jasno definisan trening, kako najbolje da se spreme, svako od njih dobije svog mentora, jedan na jedan, znači taj nekoga prati, ima uvek koga će da pita i onda posle toga kada dođu na projekat nikad nisu bačeni sami, uvek ima neko ko je zadužen za njih, ko je vodi taj projekat ili team lead ili project manager i uvek se vodi računa o njihovoj karijeri. Projekti koji se rade u Srbiji, opet ne samo kod nas, nego generalno, ne razlikuju se ništa u odnosu na to kada bi otišli negde preko. Mi radimo za najveće svetske kompanije i radimo na čipovima koji su trenutno aktualni. Znači, nikakve razlike nema u odnosu na nekog ko radi preko u odnosu na ono ko radi u Srbiji. Dobro, odgovorila si mi onda i na sljedeće pitanje koje sam htio da postavim, a to je koji je razlog da li neko ostane u Srbiji, pričam samo o poslu, naravno ako neko ima nekih drugih razloga da ode, to je drugo, ali to je to. To je to, znači nema razloga ni zbog posla, ni zbog nekih, sad da kažem, zanimljivo je, ili je bolje, ili je tamo negde nešto drugačije. Ne, naprotiv. Znači, što se samo posla tiče, to je to. I ono što sam primetila, evo ja stvarno, koliko sam putovala, stvarno sam dosta putovala, na različitim projektima sam bila, mi nekako, bar ja uvek razmišljam, oni tamo preko vratno znaju više, ali to nije tačno, znači moje iskustvo da, ajde da kažem, ja sam pre 18 godina počela da radim, način na koji se radi verifikacija je tada bio vrlo nov u svetu. Praktično sa ovoliko godina iskustva nema mnogo ljudi u svetu, to je ono što je važno. Tako da, ako ima, da kažem, seme ovde ljudi, a nisam ja jedina, koji su od starta razvoja, da kažem, tog načina rada, metodologije, bili od samog začeća, znači oni su prenosili svoje znanje. Ja mislim da ja sam radila bar sa 100 inženjera u Srbiji, da kažem, za koje sam bila direktno zadužena, što mentorstvo, što sam ih vodila na projektima, znači, ali to sam samo ja jedna, a ima ih još dosta. Tako da mislim da imaju od koga da uče, to je ono što je važno. Generalno mislim da je za ovo što si rekla, generalno mislim da je za nas, Srbe, problem to što većinom je to neko mišljenje da je to nešto tamo drugo bolje. Nebitno da li je posao pitanje sve, nego kao, ovde je to, tamo je sigurno bolje. Ne, u ovom slučaju sigurno nije. Ne, ja apsolutno, opet pričam, ti i ja smo pričali ovako, pa što kaže, ja sad pitam namerno jer mi je bitno da ispričamo to. Ja apsolutno mislim da su naši tehnički fakulteti dobri, da pružaju dobro znanje, dobre osnove i da su naši inženjeri generalno cenjeni i u svetu. E sad, ko ima prilike ovde da se bavi nekim stvarima, sad pričam generalno o inženjerima svih struka, super, nemaju svi, nisu sve industrije jednako razvijene, tako da, okej, neko ima razloga da ode, ali što se ovoga tiče, to je tako. E sad, mene zanima malo još da se vratimo sad na tvoje, da kažem, lično. Zanima me kako je, koliki je izazov, da kažem, voditi sad tim sastavljen od različitih, ok, sve su inženjeri, ali koji se bave različitim stvarima i koliki je izazov njih sve uskladiti da na kraju ono što treba da izađe bude prava stvar.
Pa evo, ajde ti kažem za ovaj konkretno 5G čip. Konkretno tu imamo deo tima koji je vezan za dizajn, deo je za verifikaciju. Ja sam, da kažem, glavna spona našeg tima sa klijentom. Imamo dizajn menadžera koji je zadužen za dizajn tim i, da kažem, ja sam zadužena za ovaj verification tim. Ali opet i tu smo nekako podeljeni. Ono što je meni važno je da oni svi komuniciraju direktno, pa imamo grupu gde je dovoljno neko kaže, e, da li neko zna ovo, je li ima neko problem ovo, i onda, da kažem, ta horizontalna komunikacija mislim da je ekstremno važna. Ja sam tu da uvek uskočim da pomognem, ali mi je isto važno da se oni međusobno pomažu, zato što smatram da pomaganjem drugom ti u stvari mnogo učiš. To je kao da si ti naletao na problem i ti ga rešavao, i na taj način mnogo brže sazrevaš kao inženjer i da kažem taj logički deo koji moraš da razviš konkretno baš za verifikaciju, mnogo brže učiš. Tako da eto, tako je nekako organizovano ovaj, kod mene trenutno u jednom delu. Da, dobro. Zato se onda ovaj, zato je bitan i HR, da tako kažem, u vašem ovaj, tom nekom sektoru gdje je mnogo bitno kako oni međusobno funkcionišu i sarađuju i sve. Kad kažem HR, mislim na generalno bavljenje njima i odnosima između njih. Ovaj, sad. Pa ja mislim da to kreće nekako od kulture firme, od kulture tima. Naprimjer, ja kad sam krenula taj projekat, bilo je nas tri. I onda je, da, čudno, tri žene odjednom ajde kažem, u ovoj industriji, ali stvarno, ja mislim da sad u timu pola-pola je konkretno. I onda krene da se pravi ta neka kultura. I onda kako se ljudi dodaju u taj tim, oni praktično žive tu kulturu, i mislim da je to ono što definiše i neku firmu i neki tim i kako oni međusobno funkcionišu. Prosto budu, ne da kažem naučeni, ali možda čak te nekako vuče da se uklopiš u to. I ono što mi je lepa stvar, recimo, koju si ovaj, rekla kad smo pričali, i razlog zašto i sajt izgleda kako izgleda i kancelarije sa onim zidom gde su zaposleni. Ovaj, jeste, koji stvarno izgleda super, i razlog koji polazi od vlasnika firme, u stvari, za koga si rekla da mnogo polaže na ljude, odnosno koji, ajde kako bih to sad i ja definisao, ali koji... Da, za njega je sve vezano za ljude. On ima nekako svoju viziju firme da nije to samo tehnologija, to je tehnologija i, da kažem, i ljudi zajedno. I onda cela, da kažem, i vrednost firme, mislim vrednost, u smislu vrednosti koje firma gaji su uglavnom fokusirani oko ljudi. I stvarno, mi u firmi se trudimo, opet ja gledam iz svog ličnog ugla, da se bavimo tim ljudima i o njihovoj karijeri i kako napreduju i da ti ulažeš u te ljude. Generalno, to su moje neke lične vrednosti koje se poklapaju. Možda eto mogu da pomenem. Jedna od stvari kada predajem na job fairovima, pošto na job fairima obično budu neke prezentacije, i meni je glavna ideja da ja kad izađem da ne pričam o firmi. Ja na kraju pomenem iz koje firme dolazim i par reči, ali meni je glavna ideja da oni kad oslušaju tih 20 minuta, pola sata, da kažu, ja sam nešto naučio. Znači, to mi je cela ideja. I na početku ja njima i pričam o toj industriji, da nauče kako, koje su sve to faze, ajde kažem, proizvodnji čipova, gde ono što mi radimo, gde mi upadamo u to, i na kraju im kažem meni neku bitnu stvar, a to je da izaberu, prvo da definišu svoje lične vrednosti i na osnovu toga da izaberu kojim poslom će da se bave, kao i firmu koja je u skladu s tim vrednostima. Jako je važno, i to stojim iza toga, da
kada podeliš sitne stvari koje radiš u toku dana, da većina tih stvari bude u skladu sa tvojim vrednostima. I onda ja njima kažem neke primere, na primjer kažem svoje lične primere, ali im kažem izričito da to su moje lične vrednosti, da ne znači da su njihove. Možda njima firma u kojoj ja radim ne odgovara prosto zato što su njihove druge vrednosti. Na primjer, ja kažem da jedna od mojih vrednosti je da želim da delim svoje znanje, kako to radim. Evo, na primjer, stojim sad pred vama ovde i pričam vam, znači moje aktivnosti su vezane za to. Onda, ne znam, pričam i na drugim konferencijama, pa onda kažem, ja želim da moj rad ima impakt na druge ljude i na svet. Znači, samim tim što radim na čipovima koji utiču na svakodnevni život ljudi, ja imam to. Isto, na primjer, radimo na Tulu Kogita koji će da ima impakt na ovu industriju. To su neke stvari koje mene, da kažem, pokreću. I treće je da želim da budem okružena prosto ljudima koji dele strast prema poslu koju ja imam. Tako da to je moj neki stav i generalno šta ja poručujem mladim ljudima kada, i mogu ti reći da im je to najinteresantniji deo kad te čuju. I to je onaj deo kad kaže neko kakvi su uslovi u firmi, mnogo je bitno da ljudi shvate da uslovi nisu samo novac. Tako je. Nego je ovo ostalo sve možda i bitnije. Kratkoročno gledano novac je možda super, kad ti neko kaže kakvi su uslovi, tolika je plata i to je kratkoročno super. Dugoročno gledano, ako sve ovo ostalo nije zadovoljeno, svesno ili podsvesno, nećeš biti zadovoljan. Mislim da je čovjek najsrećniji u životu kada nešto iskreno daje, to je s jedne strane, i s druge strane kada osjeća da uči i da napreduje. I to, ja mislim, da ne može da se poredi. Da ima svrhu. Da ima svrhu, tako je. Tako da, to su neki momenti koji su važni za ljude. I pomenula sam ti prošli put, jedan od najbogatijih, ajde da kažem, ljudi u Americi je rekao kao savjet ljudima da kada biraju posao, da ga biraju tako kao da ne trebaju da dobiju pare za to, odnosno da ne zarađuju od toga. I na taj način će, da kažem, biti srećni svakog dana kad ustanu iz kreveta i odu na posao. Nešto što ih vuče da... A i moći će da daju maksimum svoj za nešto. Jer teško je napredovati, teško je uložiti sebe maksimalno u nešto što tebe ne ispunjava i što te ne čini za srećnim. Tako da zbog toga možda i ima smisla da kaže to što je on rekao, jer sigurno nije postao najbogatiji tako što nije zaradio, ali je lakše i do novca doći ako radiš nešto što voliš. E sad, pomenula si, ja sam svakako planirao da pričam, ali možda je odličan trenutak jer si ti pomenula sada Kogitu. I ja bih volio da ispričaš malo šta je Kogita. To je vezano za verifikaciju, a tako i ovo čime se ti načelno možda baviš. Možda prvo da objasnim šta je verifikacija u par rečenica. Znači, kada se radi na projektovanju čipa, neko ko je arhitekta priča, znači, sa potencijalnim klijentom, odnosno gde treba taj čip da se implementira. Onda arhitekta, izvini što te ja sad prekidam, arhitekta isto je elektroinženjer, arhitekta čipa. On mora da, u stvari on radi arhitekturu nekog čipa, koji će sve, koji procesori će da se koriste, jedan, više, koje komponente unutra će da ima, znači koju funkcionalnost treba da zadovolji, koje performanse treba da ima, znači sve se to definiše u toj, da kažem, to bi bila idealna situacija, nekad naravno nije tako, ali idealnoj situaciji ti bi trebao da imaš definiciju kompletnog čipa u startu. To je jedan dokument gde se definiše isto, kad zamislimo onaj čip, on ima one nožice, znači svaka ta nožica treba bude definisana unapred, koji su to protokoli, kad kažem protokoli, to mislim, to mi svi znamo, ali ne znamo da je vezano za to, kao što je USB, to je, na primjer, protokol HDMI, znači iza stoji čip koji nekako komunicira po nekom pravilu. Nakon toga se prelazi u samu implementaciju. Implementaciju rade digitalni dizajneri koji pišu u VHDL-u, Verilogu, kod, koji posle kroz neke toolove praktično napravi kako izgleda layout tog čipa.
S druge strane imamo verification inženjere koji koriste sistem Verilog, Specman jezik koji je u stvari objektno orijentisani programski jezik, nešto kao C++, i na to još imamo i pojam vremena i metodologiju. Metodologija se zove Universal Verification Methodology, UVM, znači ona diktira kako, na koji način treba nešto da se radi, i koriste principe random verifikacije, što znači da mi tu nešto random stimulišemo taj čip i s druge strane očekujemo kako treba da se ponaša u skladu sa specifikacijom. Tokom tog celog procesa, ajde da kažem, vreme koje dizajner potroši na dizajnu, toliko od prilike treba verification inženjeru, ali onda ide deo kada treba da se izdebaguje. Znači kada se puštaju te simulacije, neka test padne i onda je najveći problem naći da li je problem u samom dizajnu ili je napravio verification inženjer neki problem, jer mi smo ljudi, inženjeri, pravimo greške, samo je suština na kraju da praktično od jedne polazne tačke, što je funkcionalna specifikacija, da je dobro shvaćena sa strane verifikatora i sa strane dizajnera i da kažem da je to dupli ček da taj dizajn će izaći bez bugova. E sad, da kažem, pola vremena razvoja nekog čipa ode na dizajn i verifikaciju, a druga polovina praktično dođe na debug, taj deo. Taj proces je vrlo mukotrpan, u smislu, u stvari, on jeste interesantan, jako, pogotovo za verification inženjera, kaže, ovo ti je bug. Ja sam uvijek više voljela da budem verification, zato što sam uvijek voljela drugima da tražim bugove nego ljudi meni. I, i dan danas, znači, ovi se smijaju sa mnom u timu, kad nađem neki bug, ja vičem, posle 18 godina i dalje se radujem tome. Tako da, ali taj proces prosto traje. I mi smo, ne samo što traje, nego nekad to postaje depresivno u smislu za menadžere, zato što ne znaju kad će kraj. Ti stalno nalaziš bagove i nikad kraja. Imaju sad metrike kada je kraj, kraj je kada ti sve svi testovi prolaze, kada znaš da si, to se zove RTL coverage, kada znaš da si svaku liniju koda u dizajnu pokrio i kada si neki funkcionalni coverage koji si ti kao verification inženjer definisao koje feature si pokrio, kada je sve to zadovoljeno, onda možeš da kažeš da je kraj. E sad, ti dođeš do tog coverage-a skoro pred kraj, ali i dalje ti istrčavaju bugovi, dodaješ nove testove, pošto isto coverage taj nisi pokrio, i to ti se čini da nikad kraja. Znači, ta kriva izgleda ovako i nikad dođeš do 100. E sad, mi smo, u stvari firma i pre nego što sam ja došla, je li tako, prepoznala da je to najkritičniji deo u samom procesu i da praktično na tržištu nema ni jedan tool koji može ti pomogne u tom procesu. Ne samo da ubrzaš taj proces, nego da praktično učiš od jednog do drugog debug procesa, pošto, na primjer, za to ne postoji metodologija. Aha. To je bukvalno koliko imaš iskustva, koliko si do ta stvari video, pa ćeš brže rešiti problem, ili da sedi pored tebe neko stariji pa da kačiš od njega način razmišljanja. E sad, mi pokušavamo da standardizujemo neku metodologiju kako da se radi taj debug, i samim tim smo došli do ideje oko tog tula, koji to set feature-a koji treba da ima i na koje sve načine možemo da pomognemo u celom tom procesu. E sad, jel to što ste napravili, to se zove Cogito, tako? Jeste, to je tu. Jel on radi samo za, kako bih rekao, samo za vas, samo za ono što vi radite, i radi debug samo na vašim programima koje pišete za to, ili... Ne, to je poseban proizvod, ajde da kažem, sa strane firme. Ja bih podelila to sada već na tri neke oblasti business unita. Jedan je, to se zove EDA, odnosno to su ti vrste toolova koje mi koristimo, znači pravimo tool i to je proizvod za sebe. To prodajemo klijentima, to može svako da uzme kome god treba, za
njihov debug, njihovog čipa, ali s druge strane mi neki od naših klijenata koji koriste sad services koji su naš drugi business unit, gde mi praktično radimo consulting za firme za taj digital design, verifikaciju i embedded. I treći, da kažem, business unit koji smo krenuli relativno skoro, pravimo te IP-eve. Trenutno radimo na nekom malom čipu koji će da koristi RISC-V procesor, to je sad nešto popularno vrlo u svetu, gde smo, na primjer, objedinili sve što radimo što tiče servisa. I sad, neki od naših klijenata koji koriste naše usluge inženjerske, znači na razvoju čipova, su naši klijenti za sam tool, a neki nisu. Da. Tako da, to je praktično kao firma unutar firme. Sad se to kažem, može da radi i odvojeno. Može. Ali to je, da kažem, sa biznis strane, neverovatno da imaš u istoj firmi i korisnike tvog proizvoda, gde možeš da dobiješ konstantno feedback kakav je tvoj proizvod. Oni mogu otvoreno da ti kažu, ovo mi se uopšte ne sviđa, to nema veze sa životom, a isto tako s druge strane mogu da ti kažu, ovaj feature je super, ili da predlože. Imali smo baš pre neki dan sesiju sa par senior inženjera gde smo brainstormovali oko nekih novih feature-a i to je stvarno magija. Ja stvarno uživam u tom delu kada ti možeš da pričaš o proizvodu i kako ti možeš ljudima da pomogneš. Oni kažu, imali smo taj bug, mnogo smo teško rešili, nismo mogli da nađemo rešenje, kad bi bio neki feature da mi pomogne oko toga. I stvarno to je neverovatno da ti imaš u istoj firmi i one koji su ti korisnici i da ti razvijaš. To je win-win situacija, ja mislim. Da. Dobro, onda je lepo i raditi u takvom timu. Mislim, jest. Stvarno je inspirativno. Reci mi šta su planovi, da kažem, neki za budućnost. Budućnost. Tvoji, da kažem, ajde tako, želje i planovi. Pa ja nikad nisam u životu ono kao, ja hoću do te i te godine to i to da uradim. Ja nisam taj tip. Niti sam toliko organizovan u tom smislu, nego ja konkretno ovde u firmi što volim, na primer, kada vidim da mogu negde da pomognem, znači u smislu da neko drugi nešto ne može da uradi, pokušavam pre da dam svoj doprinos što više mogu, da sam najbolje iskorišćena u tom smislu. I na primer, za ovu Cogito, ja stvarno uživam u ovome što radimo i moja neka želja, ajde da kažem, nije vezana rečno samo za mene, ali to će biti moje ispunjenje želje, je da stvarno napravimo impakt u ovoj industriji sa toolom. Ja bih bila srećna kada bi to bio postao standard, da sve firme, na primjer, počnu da koriste tool i da smo stvarno takav uticaj napravili na industriju. To se poklapa, ja verujem, i sa nekim ciljem firme, iako nije tako definisano, ali to bi bila moja lična želja i moj lični uspeh bi gledala kroz to. A sad šta u budućnosti, ko zna? Ja uživam u onome što radim, pa kako vreme ide, tako ću da mislim da gradim planove. U industriji kojom se baviš, niko ne može da kaže šta je budućnost za godinu dana, kamoli za, ne znam, 5 ili 10. Koliko pominjali smo u razgovoru, nismo mnogo pričali, ali smo pominjali ovo što je sad postalo ultra popularno, ChatGPT i ne znam, ova artificial intelligence i sve ostalo. Koliko ste, znam da ste i tu. Da, mi imamo u samom toolu, mi već aktivno. Imamo machine learning već par godina. Gledamo isto AI u kom smislu će da, u kom pravcu će da ide i kod nas. Mi već implementiramo neke algoritme. Mislim, samo da kažem da smo mi to počeli da radimo pre ovoga buma. Pre godinu dana, ja znam da smo imali sastanak, naš direktor, CEO, VP development tima za Cogito i ja, i znam da me pitao direktor, kaže, šta bi bila tvoja želja da bude Cogito. Ja sam rekla da ja mogu da pitam pitanje i da mi ona odgovori. Znači, to je bilo pre godinu dana, pre nova godina, ali ona tamo. I onda je direktor rekao ovom kolegi, kaže, napravio je, mislim, sad je to, ja karikiram, ali to je bilo
onako high level, ajde da krenemo od negde, pa ćemo da idemo dalje. I mi smo došli do te sad faze, mi sad, na primjer, implementiramo to da ti praktično postaviš neko pitanje i da ti tool odgovori na to, što može da ti pomogne mnogo. U stvari, šta je suština iza, ima velika baza i ti možeš da pitaš koje su neka maksimalna, minimalna vremena, kada se desi ovo, da li se desilo ono, da ti bude stvarno kao, kako da kažem, drugar inženjer sa strane s kojim možeš da komuniciraš. Kao inženjer koji ima mnogo, mnogo iskustva, odnosno to iskustvo su zapravo svi ti događaji, da kažem, koji su se desili, koje je on negde pohranio u svoju bazu. Da. Dobro, to je ovaj, i ono što meni je drugar otprilike objasnio, i ovaj ChatGPT kako funkcioniše na osnovu nečega što je naučen algoritam, nešto što se već desilo, da kažem, negde, nekad, pa je ovaj, postoji ta informacija. Jeste. Tako da pretpostavljam da je i ovo nešto slično, samo, ajde da kažem, vezano ne za pitanja koja ovaj, mi obični postavljamo kakve gluposti, nego pitanja vezana za verifikaciju, da kažem, softvera i svega. Reci mi sad, još ovako da kažem za kraj, ovaj, mada smo pričali i o studentima i o svemu, ali eto, tvoj savet, ovaj, ne, imam još jedno pitanje koje eto, za malo da zaboravim, za ovaj savet za mlade ćemo ostaviti za kasnije, ali ajde, i ovo je u principu usko povezano za to. Pričali smo da je sad zbog ove popularizacije i IT sektora i svega, da su počele firme da zapošljavaju i da, kako kažete, hantuju ovaj, mlade već u srednjoj školi. Postojalo i pre, mladi se bave, deca, da kažem, koje zanima, sad imaju i mogućnosti i ovaj, resursa, bave se programiranjem već i pre srednje škole, a kamoli u srednjoj školi i sve. Počinju da rade i pre nego što neke bi trebalo zrelosti i fakulteta i svega. Koliko je to, po tvojom mišljenju, dobro i za njih i za neku budućnost firme i bilo čega? Pa, ja mogu kažem, u moje vreme skoro niko nije radio dok nije završio fakultet. Znači, ajde, ja sam oslušala bar sva predavanja i sve, meni su ostali ispiti, nije baš da sam imala obaveze prema fakultetu. Koliko vidim isto iz priče sa profesorima, sada se dešava da čak i pre nego što završe, da kažem, taj bachelor, da krenu da rade, a već na masteru to nema niko da ne radi. Ja razumem da isto sigurno ima udela i to finansijska situacija u zemlji, ali ako ne moraju da rade, da što, nek se posvete fakultetu, neka ga odrade kako treba, neka investiraju vreme da nauče što više stvari na samom fakultetu i neka biraju fakultet, ajde, neka to bude i savet, neka biraju na fakultetu možda i što različitije predmete da bi znali šta ih najviše interesuje na kraju i da onda shodno tome posle izaberu karijeru. Možda čak i master da izaberu u skladu s time šta su, da kažem, naučili, a ne da im, zato što su se zaposlili, da onda master im bude lakše, pa samim tim biraju ovaj, predmete. Nekako, to bi bio neki moj savjet. Pa dobro, to je onda i, ovaj, i savjet, što kažeš. I da, ovaj, slažem se s tim da kad kažeš, uzmu različitije predmete da bi vidjeli šta je to što ih zanima. I ono što ja mislim, a to opet nema veze samo sa elektrotehnikom, nego mislim to generalno, posebno za te inženjerske struke, jednog dana će nešto morati da napravi razliku između dve osobe ili između 102 osobe. Sada jeste boom i sada može možda da se nađe posao i sa nekim nižim obrazovanjem i sa nekim možda kursevima i čim god. Ne želim da omalovažavam ja nikoga, nije uopšte to sporno, mislim ni te kurseve, ali ovaj, jednog dana će nešto morati da napravi razliku. Da li će taj dan doći za godinu, dve ili deset, ali oni koji sada
završavaju i koji se sada opredeljuju za svoju karijeru, što kaže da su živi i zdravi, ali za 10 godina će biti u nekom jeku. Da li će doći neki strani investitor koji će reći, a pa dobro, znaš ti to, ali zna i on, a on ima i dokaz da, da to zna na papiru. Ne znam, možda to nije tako. Činjenica je da se ljudi se hvataju za pojedince pa kažu, evo kako on je to napravio, a nema završen fakultet, a napravio je mnogo. Ali to su, ili ne znam, zaradio je milione, a nema završen fakultet. Ali to je jedan. Da. Koji... Ja sam imao primer skoro, prijatelj jedan mi je rekao, kaže, znaš, ali eto, meni deca kažu kako on nije završio fakultet, a sad karikiram, ne znam šta je bio primjer, na primjer, vozi Porschea. Ja kažem, da, ali onda je završio fakultet, vozio bi 4 Porschea. Jer on čovjek snalažljiv i sposoban, a da je još imao i završen fakultet, verovatno bi imao 4 Porschea, a ne jedan. Ja imam sličan komentar isto, možda to nisam pomenula. Primetila sam da sada ne žele, na primjer, da idu na master. Zaposle se i kao, šta će master, kao vidiš da već radi, ali ja im onda kažem drugu stvar. Ovde možda ne vidiš razliku. Ali, na primjer, preko možda ti plata zavisi od toga da li imaš master ili nemaš. Završi to kad si već tu. Da. I možda će ti nekad značiti. Nekad je bila sistematizacija, tako, da kažem, kad nisu bile privatne firme, sistematizacija ti je bila prema stručnoj spremi. Da li završi osnovnu, srednju, fakultet, da li imaš magistarski, doktora, to su sve bile sistematizacije i to je bilo praktično, mislim, jedino merilo tvoje plate, možda godine iskustva. Da. Tako da mislim da je važno i da trebaju da guraju što više u svom obrazovanju. Nekako moja želja je još da završim doktorat, ti znam da si već na doktoratu, moja želja to je neka od, da kažem, to mi je jedan od planova, nevezano za posao, dobro, da kažem, neki moj lični. Ovako, da. To je bila lična satisfakcija neka, s obzirom da si u svemu tome toliko dugo i na taj način, da kažem, koji jesi, verujem da to i ne bi bilo, bilo bi logično, da kažem, logičan neki sled. Pa da zaokružim na kraju. Ali opet zahtjeva mnogo vremena odricanja. Olivera, hvala ti puno. Ne znam što kažem, šta bi ja rekao ovako za kraj. Tvoja karijera dosadašnja, iako, kako bih rekao, okej, nije ni, tu nekako bi rekli na sredini si karijere, ako gledamo neki prosek, ali u svakom slučaju impresivna karijera i ono što si i ti rekla ovde, to je počela si u nekoj industriji kad je ta industrija počinjala, što je svakako tebi napravilo neku dobru početnu tačku, ajde, dobru poziciju, a ono što bih ja naglasio jeste da je jako lepo i s tvoje strane, a jako važno da i drugi to shvate u svim industrijama, a to je to deljenje znanja i prenošenje znanja drugima, jer mislim da apsolutno ništa ne umanjuje našu vrednost ako svoje znanje podelimo sa drugima, tako da mislim da je to jako bitno, da kažem, i jako, opet kažem, lepo što ti to shvataš i što to radiš. Tako da, što se mene tiče i eto emisije, još jednom hvala puno. Nadam se da će biti još prilika da pričamo i ono što smo pričali, da realizujemo i neke druge stvari. O tom potom. Eto, vama hvala što ste nas pratili. Ako vam se svidela epizoda, ostavite komentar, ostavite like, podelite epizodu. Ono o čemu smo pričali, za snimak eventa, bit će link ispod, bit će link i za druge stvari o kojima smo pričali, tako da hvala ti još jednom. I... Hvala, nadam se da je ljudima bilo bar malo interesantno. Ja sam siguran, meni je bilo, tako da siguran sam će biti drugima. Hvala. To je to i vidimo se. Ćao.